芦原会館の基本稽古は、正しい体の使い方を学ぶとともに、力を集中させるタイミング、リズムを身につけるためのものです。また、体の各機能を最大限に生かすために、欠かすことのできない練習法でもあります。次戦においては、ステップを行い、攻め、受けることが必要ですが、基本稽古では、まず足を止めて、下半身を安定させた状態で、正しい動作を身につけることが大切です。全てのパワーの源は脊髄を軸とした腰の回転にあり、その回転がスムーズに鋭く一瞬で行えるかどうかが実践での技のキレにつながります。そのことを意識し、気持ちを集中させて行ったってください。シャッシャッシャッシャッシュPoštovani gledalci, dobrodošli u redovan termin emisije o Ašihara sportu. Danas ćete imati priliku da pogledate borbu sa svjetskog prvenstva održanog u Beogradu u oktobru mjesecu 2012. godine u seniorskoj konkurenciji težinske kategorije do 65 kg. Evo dobra akcija jednog od takmičara i upravo ćemo njega i predstaviti. Takmičar koji izvodi akciju obaranja je Andrej Petrov, ruski takmičar. Nosi takmičarski broj 152 i crveni pojas u ovoj borbi, a ono čime ću vas iznenaditi, a čime sam i sam iznenađen, je upravo činjenica da je ovaj takmičar manje poznat, bolje reći potpuno nepoznat meni kao vašem stručnom komentatoru kada je u pitanju Ašihara sport. Sa druge strane imamo Vlada Bukšu, rumunskog reprezentativca, dokazanog šampiona, osvajača najviših odličija sa sabakija, sa svjetskih sabakija. I evo sa samog početka vidimo, a evo i nastavku, da je Vlad Bukša dobio ozbiljnog konkurenta u ovom ruskom reprezentativcu Andreju Petrovu. Jer ovo je već drugi put da Andrej Petrov posle akcije Vlada Bukše baca Bukšu na tatami, nema šanse za završetak, za poentiranje, jer Vlad Bukša je iskusan, naravno, uvijek se pridrži i ne dozvoljava Petrovu da završi ovu akciju, ali početak svakako nije obećavajući za rumunskog reprezentativca koji uzgred rečeno nosi takmičarski broj 63 i plavi pojas u ovoj borbi. Na svu sreću po mene i po ulogu u ovom trenutku je činjenica da je ova borba veoma dinamična od samog početka, a da tu dinamiku najviše daje Andrej Petrov koji svaku akciju ili pokušaj udarca Vlada Bukše završi evo upravo ovako kao što ste vidjeli, a što ćete vidjeti sada ponovo i u usporednom snimku. Evo Vlada Bukše u pokušaju da izvede jednu klasičnu ašihara akciju koja se često uvežbava na treninzima, a to je izlačen sa strane i onda izvođenje visokog nožnog udarca maši Geri Jordana koji obično prolazi kod neiskusnih takmičara, ali ne i kod Andreja Petrova, iako je on neiskusan takmičar. Ali pogledajte kako on fascinantno reaguje na te akcije. Evo, nismo uspjeli da završimo komentar ni prethodne akcije i evo već nove i ponovo je Andrej Petrov u akciji obaranja, a Vlad Bukša
već deluje hipnotisano. Sve akcije su mu sporije i sporije, kako krene u neki nožni udarac, tako završi na podu i naravno na mene ovo deluje frustrirajuće, a kamoli na njega. Evo, čudi se Andrej Petrov kako ne može da završi to poentiranje, ali to je jedina sreća za Vlada Bukšu, jer koliko je puta bio na podu, a još nema poena na strani semafora za Andreja Petrova, i ja moram da vam priznam da je to pravo čudo. A koliko je bilo obaranja, propratit ćemo po vremenu trajanja ove borbe. Regularan tok trajanja je 2 minuta, a evo mi smo već jedno 5 minuta u ovoj borbi. Dobar pokušaj Vlada Bukša, ali neuspešan. Da nastavim misao, to bi značilo da je sve preostalo vreme otišlo na bacanje koje izvodi, evo, upravo ovakva Andrej Petrov. I da pogledamo to u usporenom snimku, na pokušaj Vlada Bukše da izvede niski nožni udarac, odmah je usledio prihvat i odmah nastavak obaranja po stajnoj nozi, ali evo opet je uspeo Vlad Bukša da se izbavi iz ove situacije i da ne dozvoli Andreju Petrovu da poentira, i to na jedini mogući način, a to je povlačenje za sobom. Evo, videli ste da je Vlad Bukša uradio jedan brzi prednji low kick sa željom da izbegne ponovo hvat. Možda je on izgubio tu brzinu, dosta blag pokušaj Vlada Bukše. Taktički mudar potez, jer očigledno da mu je, kako bi rekli, ušla voda u uši. Možda bi bilo najbolje da, evo, zadnjih 10 sekundi jednostavno se kreće i da ne pokušava ništa, jer će očigledno završiti na podu. A da zatim, evo, pogledajte, u ovoj pauzi od pola minuta koja sledi između dve runde se konsoliduje, sabere i proba sa nekom drugom strategijom da se vrati ovaj meč, naravno da mnogo brže izvodi udarce. Sigurno će mu to savjetovati trener, ali da sačekamo drugi deo, drugu rundu, pa ćemo vidjeti. Kao dlanom od lan, prošlo je ovih pola minute odmora i slede nova 2 minuta neizvesnosti, pre svega za Vlada Bukšu, rumunskog predstavnika, jer je Andrej Petrov u prvom delu pokazao da je izuzetno vičan upravo u onim trenucima kada Vlad Bukša, Rumun, pokušava da izvede svoje tehnike koje su mu do sada donosile poene ili je sa njima nokautirao svoje protivnike. To ovoga puta nije slučaj. Sada, da li je stvarno Andrej Petrov taj koji je super majstor za ova hvatanja i bacanja, ili je Vlad Bukša izgubio na svojoj brzini, oštrini i motivaciji, jer nekoliko zadnjih godina on je neprikosnoven na tatamiju u ovoj kategoriji. Međutim, evo, gledajte sada, motivacije posle ovog susreta mu neće nedostajati, jer očigledno da ima još mnogo, mnogo da radi da bi se suprotstavio Andreju Petrovu na pravi način. Pogledajte, ja mislim da je besmisleno brojati koliko puta se Vlad Bukša našao na podu. Jednostavno, više na podu nego što je na tatamiju i što izvodi neke akcije. Došlo je do nehotičnog udarca, vidjelo se da to Andrej Petrov nije uradio namjerno, ali naravno bit će opomenut i borba će se nastaviti vjerovatno u istom tonu, jer mislili smo da će ova pauza donijeti neku promjenu taktike, bar kada je Vlad Bukša u pitanju, međutim, to se nije desilo. Evo, pogledajte, ipak su ti njegovi udarci dosta spori, ali ne možemo da osporimo ni umešnost Andreja Petrova, koji je ovo dobro izvežbao, ova obaranja. Tako da gledamo jednu majstorsku lekciju mladog Andreja Petrova kada su ovi segmenti borbe u pitanju. Ovakav osjećaj za izvođenje kontra u trenutku kada vaš protivnik izvodi visoke nožne udarce je prosto nešto što se ne viđa svaki dan i u svakoj borbi.
Kada su Ašihara sportisti u pitanju iz ove borbe, mogu dosta da nauče od ovog mladog Rusa, a verujem i neki drugi sportisti sličnih borilačkih pravaca mogu da odavde izvuku dobre borilačke pouke. Jer stvarno je neverovatno da u svakom trenutku, pogledajte, Vlad Bukša je izuzetno snažan, on udara kao maljem, ali u svakom trenutku je njegovo težište ugroženo. On jednostavno nema priliku za stand-up borbu, kako pokuša nešto da uradi, da li su to ručni, nožni udarci, a pogotovo kada su nožni u pitanju, on se nađe na podu. Kao nekom magijom, Andrej Petrov ga jednostavno podigne u vazduh i, doslovno rečeno, spusti na zemlju. Još nekoliko sekundi i isteći će i druga runda, tako da možemo zaključiti da se malo popravio Vlad Bukša, ali naravno utisak je još uvek mučan, jer videli smo sa kojom lakoćom se nosio Andrej Petrov sa njim tokom borbe. Nije prijatno kada učestvujete, pa čak i kao gledalac, u padu jednog šampiona, a mislim da se upravo to dešava kroz ovu borbu. Naravno, usledilo je i merenje, iako bude sreće, Vlad Bukša će biti teži, mada konstitucija to ne govori od Andreja Petrova i da tako spasi čast i obraz, međutim, to se danas neće desiti. Jednostavno, danas sreća, a Boga mi, umešnost i znanje nisu na njegovoj strani. Jedino čemu može da se nada Vlad Bukša je da je u ove dve prethodne runde otupela oštrica Andreja Petrova. Do duše, nedelo je tako, evo, sudija je morao da ga vraća na početnu poziciju, ali vidjet ćemo, evo, u nastavku šta sledi. Plasirao je Rus dobar niski unutrašnji nožni udarac. Pored svega, samo još što trebalo Rumunu, a pogledajte ovo. Pa ovo je jednostavno neverovatno šta radi Andrej Petrov. Evo, pogledajte usporednu snimku koliko je to dobar tajming upravo na pokušaj izvođenja visokog nožnog udarca Vlada Bukše, koji bi nekad davno završio kao atraktivan nokaut. Sada je to sasvim obrnuta situacija. Opet Vlad Bukša na podu i zasluženi aplauzi za mladog Andreja Petrova. Jednostavno, u ovom trenutku se dešava nešto što nikada više nećemo imati priliku da vidimo, jer ovako nespremnog Rumuna, Vlada Bukšu, velikog šampiona, više nikad nećete zateći na tatamiju, niti ovako raspoloženog Andreja Petrova, u to bi smeo da se kladim. Ali bolje da ostavimo klađenje po strani, jer na početku borbe bi se kladio na Vlada Bukšu, a evo sada sam siguran da bi sav uloženi novac izgubio. Još jedan zabranjen udarac od strane Rusa. Vidi se da tu stvarno ne postoji namjera, jednostavno u žaru borbe se to desi. Na svu sreću, bit će sigurno sudija toleranta prema njemu, neće dozvoliti da se u zadnjih minut zbog neke nenamjerne greške odluči pobednik i nemojte mi zameriti što sam se ovako nasmejao, prosto ne mogu da verujem da se ovo dešava i da je ovoliko puta oboren Vlad Bukša, i to upravo u trenutku kada pokušava da izvede neki visoki nožni udarac. A evo, ovo mu je možda najpametnija odluka, da više i ne preduzima nikakve akcije sa visokim, pa čak i srednjim nožnim tehnikama, jednostavno da radi rukama, a evo još problema za Vlada Bukšu. Izgleda da je u pitanju povreda noge, evo da vidimo to u uspravnom snimku. Mislim da će sada uslediti onaj trenutak na koji treba da
usmerimo pažnju. U svakom slučaju došlo je do povrede Vlada Bukše, vidimo da je on ostao da leži i vidite kako je on pao, vidi se da više nije imao oslonac na toj nozi i da jednostavno je nemoguće bilo da nastavi da se bori. U svakom slučaju sljedeća intervencija lekara, ovaj posao obavljala je stručna ekipa klinike Bell Medic i stvarno su odradili lavovski posao i dva medicinska tima su pokrivala 4 tatamija. Ono što smo mogli da zaključimo na kraju je da je prvenstvo prošlo bez većih povreda. I obično je tako kada je Ashihara sport u pitanju, naravno ovakvih povreda uvek ima i one će ići u statistiku pod stavkom uboji, ali to sve nije strašno jer svi ovi sportisti dolaze veoma spremni, prolaze odlične trenažne pripreme da bi izašli na ovakav sportski izazov. Mislim da upravo sledi odluka da li će Vlad Bukša da nastavi ovaj meč ili neće. Naravno, bit će njegova odluka i odluka njegovog trenera, ali čini mi se da će odluka ipak biti da nastavi ovo. Dobro, nije još puno ostalo, bilo bi dobro ako bi mogao da izdrži ovo do kraja, ali možda bi za njega bilo bolje da prekine ovaj meč, jer u svakom slučaju ne ide u njegovu korist. Evo, zaboravili smo i na najvažniji detalj, a to je da će se doneti odluka povodom ove situacije, jer je ova akcija izazvala efekat na Vlada Bukšu, a to znači dodelu 2 poena za onoga koji je akciju izveo, a to je bio Andrej Petrov. Glavni sudija ovog meča, Svetlan Spasić, donosi odluku da se Andreju Petrovu zbog niskog nožnog udarca dodeli 2 poena. 35 sekundi do kraja meča i pogledajte ovo, veoma praktično, ali moramo priznati veoma nesportski. Plasirao je Rus niski nožni udarac kao bombu i naravno kao pokušen je pao Vlad Bukša. I nema ovdje više nastavka, ili možda ima, ali siguran sam da je kraj izvestan. Pogledajte još jedan put to i u realnom vremenu, bilo je to dosta jako, čulo se i bilo je tačno na ono mjesto koje je izuzetno bolno za Vlada Bukšu. Ne znam, bit će ovo nova 2 poena pre svega, ne znam da li uopšte ima smisla da Vlad Bukša nastavi ovu borbu. Izgleda da savjeti sa trenerske stolice evo upravo idu u ovom pravcu, a to je da se samo udarci plasiraju upravo na tu stranu koja je bolna i to su sada poeni u nizu. Evo još 2 poena, to je 6 poena. Samo 15 sekundi ranije imao je Vlad Bukša priliku da ovaj meč završi dosta časnije, a ovako pogledajte i ovo. Potpuno se razigrao Andrej Petrov i vidimo ljutog Nika Daskalova koji pokazuje da nije zadovoljan odlukama uglavnog sudije Andreja Makarova koji upravo sedi najbliže njemu sa leve strane. Naravno, u ovakvim situacijama trenerska subjektivnost se podrazumeva i jednostavno niko nije očekivao ovakav razvoj događaja u ovom meču, jer ovdje potpunu dominaciju tokom svih ovih 6 minuta je imao Andrej Petrov. Vlad Bukša je prošao kao bos po trnju, ali i to se dešava. Na sportskom putu nikad ne znate kada ćete popiti gorke pilule, a kada ćete se okititi lovorikama. Ovog puta lovorike su pripale Andreju Petrovu, ruskom takmičaru. Poštovani gledalci, ovo bi bilo sve za ovu emisiju. Do sljedećeg susreta u istom terminu, sportski Ashihara pozdrav. Us! We'll be right back.
Dobar je večer za nas. E! Yes!